Ja bih želeo da u ime opštinskog odbora Srpske radikalne stranke takođe čestitam svim našim građanima novu godinu, Božić i ostale praznike, da im poželim puno zdravlja i uspeha u narednom radu. Hteo bih da se osvrnem na akciju sakupljanja dobrovoljnih priloga u okviru opštinskog odbora Srpske radikalne stranke. To je samo još jedno u nizu humanitarnih akcija po kojima je opštinski odbor Srpske radikalne stranke poznat, a novac od sakupljenih priloga ćemo usmeriti na pomoć osmočlanoj porodici, gde ćemo im kupiti novogodišnje paketiće koji će biti uručeni na Srpsku pravoslavnu novu godinu. Radi se o osmočlanoj, kažem, porodici sa šestoro dece.